I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mome kanalu. Ovoga puta imamo Willy kamion Mercedes Actros i prikolica Shell. Prvo ćemo kamion pa ćemo na prikolicu. Jedini kamion u mojoj kolekciji autića. Možete da vidite ovo tu nešto. E sad šta je to? Ne znam, to je iznutra, izvana nije. To je nešto iznutra, to je... Ne može se popraviti nikako, mislim. Ni to obrisat, ni ti izvadit, ne znam ni šta je to. Ajde sad da pređemo na prikolicu. Kao što vidite piše Shell. To su ona goriva, ulja i tako nešto. Ne, nije sponsor. Kao što vidite, Willy, Matchbox, ovaj Matchbox Mercedes Actros, skala 1.87. A piše samo Willy, mali Kina i broj 2133. I to je bilo sve za današnji video, vidimo se sljedeći put, doviđenja.